Kliknite na prati ukoliko želite da mi pružite podršku i ostanite do kraja videa ukoliko želite da saznate sve o današnjoj temi. Da li znate šta je spirulina i kako se koristi? Spirulina je plavo-zelena alga u obliku spirale. To je jedan od najstarijih oblika fotosintetičkih životnih formi koje stvaraju kiseonik i koje su omogućile evoluciju viših oblika života u prirodi. Spirulina je najpotpunija i najmoćnija hrana na svetu. Ona je bogat izvor hranljivih sastojaka u koncentracijama većim od bilo koje hrane, povrća, voća, semenja ili biljaka i ima brojne koristi za ljudski organizam. Jača imunitet, hrani, čisti, obnavlja, podmlađuje i štiti od bolesti. Spirulina je 100% prirodna, bez konzervansa, lako svarljiva, pogodna je za upotrebu za sve uzraste i odlična je zamena za veštački proizvedene minerale i vitamine. Spirulina sadrži proteine i aminokiseline. A ovi proteini su biološki kompletni jer sadrže sve esencijalne i neesencijalne aminokiseline. Sadrži i vitamine. Spirulina sadrži ceo spektar vitamina u savršeno uravnoteženoj razmeri. U velikim količinama sadrži beta-karoten vitamin A. Snažan antioksidans koga ima 25 puta više nego u šargarepi. Sadrži sve B vitamine, a posebno je bogata vitaminom B12, znatno više od bilo koje druge hrane. Sadrži i minerale i tokom rasta spirulina apsorbuje gotovo sve minerale neophodne za ljudski organizam. Posebno je bogata gvožđem kojeg ima čak 23 puta više nego u spanaću. Kalcijuma ima 300 puta više od mleka, a sadrži i cink i selen, magnezijum i fosfor. Spirulina je i jednostavno paleta prirodnih pigmenata koji pomažu sintezu enzima potrebnih za regulisanje metabolizma. Spirulina jača imuni sistem, povećava izdržljivost i otpornost organizma. Prečišćava organizam i uništava slobodne radikale. Pomaže kod regulisanja telesne težine. Poboljšava rad srca, reguliše holesterol i krvni pritisak. Poboljšava varenje hrane i rad sistema za varenje i obnavlja crevnu floru. Povećava mentalnu energiju i poboljšava rad mozga. Podmlađuje organizam i usporava starenje. Koristi se i kod menstrualnih problema, problema sa žuči, jetrom, obstipacijom, artritisom. Suzbija alergije i upale, hrani organizam neophodnim nutrijentima. Smanjuje rizik od raka i prevremenog starenja. Povećava količinu energije. Ubrzava metabolizam i poboljšava krvnu sliku. Poboljšava koncentraciju i pamćenje, čisti organizam od toksina i teških metala. Štiti od radijacije. Spirulinu mogu koristiti i zdravi i bolesni ljudi u svim dobima života. Mogu je koristiti i dojlje, deca i trudnice. Preporučena dnevna doza je od 150 do 250 mg za decu, a za odrasle 500 mg. Tablete mogu da se nađu u prodaji od 150 mg i od 250 mg. Osim tableta, alga spirulina je dostupna i u prahu u prodaji. Kada je u pitanju spirulina u prahu, ona se generalno dodaje u hranu ili u piće. Može da se koristi i za spoljašnju upotrebu. Ipak, pre upotrebe spiruline trebalo bi da se konsultujete sa svojim lekarom. A kada su u pitanju iskustva sa korišćenjem alge spiruline, iskustva su uglavnom samo pozitivna.
Naročito je popularna kod sportista i kod onih koji žele da koriguju svoju telesnu masu. Sportisti navode da ih dovoljno snabdeva potrebnim gvožđem i proteinima, kao i da im daje potrebnu energiju kako bi izdržali naporne treninge. Što se tiče iskustava onih koji algu spirulinu koriste u svrhe mršavljenja, pozitivne iskustva takođe ne izostaju. Mnogo je onih koji su s pomoć ovog prirodnog suplementa uspeli da se otarase viška kilograma. Nije dovoljno samo da konzumirate spirulinu i da očekujete da je to dovoljno kako biste svoju liniju doveli do savršenstva. Naravno, korigujući ishranu i bivajući fizički aktivni. Uz pravilno doziranje i način života, spirulina će vašem organizmu pomoći da bolje funkcioniše i da se oslobodi štetnih materija, a i vi ćete se sami bolje osjećati. Spirulinu možete kupiti u prodavnicama zdrave hrane. Ako vam je video zadržao pažnju i bio od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala na poverenju.